dragi sugrađani i dragi naši Surčinci, mnogo mi je drago što ste došli u ovolikom broju, to znači da će ova tribina onako da obećava ovo veče. Ovu tribinu organizuje pokret slobodnih građana da bi predstavio kandidate sa liste broj 11. Imaćete priliku da porazgovarate sa njima, da ih nešto pitate, da možda nešto i sugerišete. A pre nego što počnemo, da se podsjetimo malo nečega. Dobili ste most Obrenovac-Surčin, pravi most. Otvorena je nova, moderna škola. Čak je bio i projekat sa uniformama, ali dobro, o tom potom. Uređene su javne površine za vreme Dragana Đilasa. Vodite računa o manjinama, imate slovački dom i romsku kuću. Kanalizaciona mreža, planirana, isprojektovana, izvedena u jednom delu. Asfaltirane ulice, 61 ulica, 68 km po prvi put. Dobro večer, ljudi. Već godinu dana pričam, ja bih ponovo da radim. Ponovo bih da u našoj državi, u našem gradu, ljudi zaista odlučuju, da se ljudi pitaju, da imaju svoje prava, da niko ne drga ništa da im poklanja, da sve ovo što ste videli ostvarimo ne zato što je neko dobro raspoložen, ili zato što je neko uzeo proviziju, ili zato što je nečija sestra od tetke kupila kuću tu, nego zato što je to vaše pravo. U 21. veku živimo. U 21. veku izađete ispred, svako od nas voli svoje mesto, vi volite i naravno i morate da volite i treba da volite i da budete ponosni na vaš Surčin. Ali ne treba ovako da izgledaju mesta u 21. veku u Srbiji, u sred Evrope. Ne treba da bude ovako blato, ne treba deca da budu u vlažnim prostorijama, ne treba da tražimo vezu kad hoćemo da idemo u bolnicu, ne treba sve da bude, da zavisi od nečije političke ili drugačije volje. Ovo možemo da ostvarimo, ali nije to dovoljno. Ne može Beograd biti izolovan od cele Srbije, verujte. Prvog dana kada pobedimo u Beogradu, tražit ćemo izbore da celu Srbiju oslobodimo od ove nesreće koja nas je zadesila. Vi ste Beograđani i Beograđanke, vi ste žitelji glavnog grada i cela Srbija gleda u nas. Cela Srbija gleda u nas očekujući da odavde, kao što i treba da bude, da krenu promene. Ja sam u predsjedničkoj kampanji govorio o strahu. I zaista strah je pre godinu dana bio nešto što je prožimao ljude oko mene, plašili su se svega. Završavam sa tim, verujte, danas je mnogo, mnogo veći strah na drugoj strani. Vide šta su uradili, to jest vide šta nisu uradili, vide da se točak istorije okrenuo, da svoju drugu nezasluženu istorijsku priliku, prvu su imali 90-ih i strašno su ju upropastili, ovo im je druga potpuno nezaslužena da su ju takođe upropastili. O nama se radi, ovo je vaše mesto, ovo je naš grad, ovo je naša zemlja, pobedit ćemo i vratiti normalno život među sve nas. Hvala vam što ste ovdje u tolikom broju, do pobede i posle pobede. Dobro večer svima. Ja se sećam što mi danas ovde i što vidim puno lica koje ja inače poznajem, a oni koji možda nisu saćali Surčin ranije treba da znaju da ovo je jedna zaista specifična opština u kojoj imate borbe ne samo protiv onih koji su na vlasti, nego imate borbe ozbiljne sa jednim ozbiljnim kriminalom koji je u opštini vladao godinama. I ovo je na kraju kraja prva opština koja je oteta vlast 2012. godine, brutalan način ljudi koji su na tim izborima pobedili. Sve ono što se desilo posle u Srbiji, ona grozota koja nas uvodi u neki polufašizam već danas, stvari krenule odavde sa otimanjem vlasti u ovoj opštini. Ja znam da nije baš normalno da kad imate neku konvenciju ili stranačku priču, kao što ima danas naša zajednička lista, pomenjate ljude koji nisu na našoj listi, nego su na nekoj drugoj, ali ja zaista ne mogu da ne budem ono što jesam i da kažem da ogromne zasluge za sve ono što smo Surčinu radili, osim Miroja, Sanje, ljudi koji su tad bili u veću, koji su radili jako težak posao, maltene nemogući, uslovi ovde, uslovi ovde imaju Voja Nošević, tadašnji predsednik opštine.
je sasvim sigurno bio najbolji od 17 predsjednika opštine koje je tad Beograd imao i koji ima neverovatnu energiju. I meni je drago da smo mi danas i u ovom prostoru ovde. Ja ću vam samo reći da jedne noći oko 10-11 sati zvoni telefon, vidim zove Voja, kaže, slušaj, ja sam sa kulturno-umetničkim društvom negde na granici Belorusije, Ukrajine, Rusije, ovde nas ne puštaju da pređemo, možda zoveš nekog u Moskvi, ako može zavrži da nas puste preko ove granice. Ja kajem, Voja, kog ću zabiju u Moskvi, u jedan noć ne znam nikog u Moskvi. Ali on je čovjek s kojim sam zajedno ovde radio s ovim ljudima, razumio sam tu energiju koja ima ogromne zasluge i ja zaista verujem da ćemo se mi sutra spojiti sa nekim ljudima koji danas možda nisu zajedno sa nama, a ja smatram da je trebalo da budu sa nama, da je trebalo svi zajedno da idemo u ovu borbu. I ako će nas nešto spojiti sa njima, da su to ljudi kao Voja Janošević, čovjek koji je svašta prošao, koji je dva puta hapšen, koji je radio neratne stvari ovde, koji na kraju krajeva trenutka ima podršku preko 80% Surčinaca, mislim od istraživanja za to što radi. I svaka mu čast na tome kakav je čovjek i koliko se borio i koliko se siguran da borio. Ono, ja gdje god da dođem ovih dana, pošto vi znate, sam 3 godine mislio da nema potrebe, više nikad se bavim politikom, i da sam izašao iz toga 2014. godine, bavio se nekim drugim stvarima, gdje mi je život bio, moram da priznam, s jednog strana je lepši, zato što nisam morao da radim neke stvari, s druge strane mi je to falilo da nešto gradimo, pravimo, kao što si ti rekla, naravno. Vratio sam se u ovo, tako što treba da znate, da čovjek koji ima, pa ne kažem najveću krivicu, ali zavisi kako prođemo na kraju sve mojom sledećim godinama. Aj sad ću da govorim o zaslugama, ali vi znate da će se to u Srbiji okrenuti sasvim sigurno ako budu imali problema. Ja verujem da će imati pobedu ovde. Saša Janković, čovjek koji me pozvao negde tamo u augustu mjesecu, izmaltretirao me da se vidi sa mnom u tog dana, pa gde god se ja nalazio i rekao ajde da radimo zajedno i da idemo na ove izbore. Idemo na ove izbore. To je istina i ja nemam razlog to da krijem. Dok on nije zvao, ja stvarno nisam razmišljao nešto previše se ponovno bavim ovim poslom, iskreno da vam kažem. Mislim, onda me on uhvati tog dana, dao mi neke dosta jake argumente, ti imam otvoreni razgovor, pošto svašta se priča o ovoj zemlji, o svakome, mislim, mi smo šampioni u svemu tome, mi smo pričali najotvorenija, znamo se, sarađivali smo nekad, naravno, ali jednostavno jedno vreme svako se bavio svojim poslom. I onda sam ja počeo da razmišljam i donio tu odluku. Tako da jednog dana ako napravimo neke ozbiljne stvari u Beogradu, onda će ja biti deo toga, to će biti zaslužan Saša Janković. Ako bude bilo nešto loše, bit će kriv Saša Janković. To vam tako ide u Srbiji, nema tu sad šta. Ali gde god dođem ovih dana, gde god dođem ja ovih dana, ja se svaki put nešto šokiran, na kraju ću biti najšokiraniji čovjek posle ove kampanje. Ja odem u Pudarce da pokažem kako su napravili sistem za vodosnabdevanje, izvukli vodu iz Dunava, pokojni Zaharije, mi je to predložio, to smo radili. Da vidimo kako izgleda, oni kažu pa ne radi, ja kažem druga faza, oni kažu ma ne bre, ne radi, ovo što ti otvorio 20. septembra 2013. godine, smenili ste posle 10 dana i nikada ova voda nije krenula. To je 5-6 godina. Onda odem u Kamendin, da pokažemo neke zgrade koje smo gradili, što socijalne, što neprofitne. Vidimo dve zgrade, 122 stana, nikad useljene. Evo 4 godine stoje prazne zgrade. Nikome nisu potrebni stanovi, svi u Beogradu sjajno žive. 122 stana stoje. Ja sad ovde slušam kako ti pričaš o Dobanovcima i fiskulturnoj sali, onda se razmišljam, pošto sam mnogo mesta bio, više ne mogu setim, pita sam, čekaj, zar nismo Dobanovcima počeli radove na toj fiskulturnoj sali? Vodio me Voja, sećam se ko danas smo tamo bili, pa mi kažu, ma jeste, bili ste i posle tebe smenili, nikad se više ništa nije radilo. Isto za dom zdravlja, da nedostaju pedijatri, mislim, da ima jedan pedijatar u popodnevnoj smeni za ceo Surčin za jednu opštinu. To su, nema specijalista, potpuno neverovatno. I onda se ja stalno pitam, a čekaj bre, a zašto? A što sad to sve? Što sve postoji, imali smo ceo projekat, imali smo lokaciju za obdanište, što je mnogo važno, imali smo pare za obdanište. Što ga nisu samo napravili i zakitili se time, došli na otvaranje i rekli, evo mi smo super, neka ste. Kako to neki ljudi ukinu to? Kako to neki ljudi ukinu tu pomoć najsiromašnijim penzionerima? Kako neko ukine besplatne udžbenike? Zašto neko objašnjava da je bolje kad se plaća 5.500 dinara obdanište nego 1.000? I znate da je 3/4 roditelja plaćalo manje od 5.000 dinara u vreme dok smo mi bili vlast, a samo jedna četvrtina koja imala veće prihode plaćala više. Kako je sad to jeftinije 5 nego 1.000 i tako dalje i tako dalje. To su neverovatne stvari.
Zašto neko donese odluku da ako porodilja ima 50.000 dinara, kad se porodi se to smanji na 10.000? Čekaj, sad kao građanin da uštedi na tome, čekaj, da ste vi ljudi stvarno normalni? Zašto neko donese odluke da ljudi koji su učestvovali u onim ratovima, bili mobilisani ili izgubili život, na njihove porodice imaju 50% popusta na infostan, a onda dođe da imaju 30%. I sad kao šta tih 20%. Zašto neko, evo sutra idemo, pomenuo si, u Denkovu baštu, ima puno nas koji smo roditelji, imamo decu koje se normalno razvijaju, ali ima puno roditelja koji imaju decu sa posebnim potrebama, posebno decu sa autizmom. I mi smo tada osmislili, pošto je težak to život, posebno majke koje se bave svaki ceo dan tom decu, napravimo jedan objekat gde će napraviti centar za tu decu, da roditelji mogu da ih ostave malo, da njima bude lakši život, kvalitetniji opet deca, da se igraju, socijalizuju. Mnogo ta deca mogu da napreduju kad im se posvetite. I onda neko dođe, ukine taj projekat, kaže nema para. Kako bre nema para? Za šta nema para? Nema para da se napravi obdanište za decu sa autizmom. Pa dajte, molim, pa o čemu mi pričamo danas? Nema para da napravimo, da imamo još dva pedijatra u domu zdravlja. Pa kakve, to su neverovatne stvari. Ja sam na kraju puno razmišljao, zaključio sam da u stvari to je odlika tih ljudi, baš briga za ljudi. To nekako imaju negativan stav. Kao onaj njihov veliki vođa kome ja ime izbjegao na pomenu, ako ikako mogu, koji kaže šta imate 25.000 dinara platu, pa trebate srećni i zadovoljni tim. Pa ja ne mislim da iko treba da bude ne zadovoljan i srećan, nego ni z ni s od zadovoljan i srećan sa 25.000 dinara. Pa ti mora da mnogo loše misliš o ljudima kad misliš da im je 200 evra plate super plata. Ja mislim da je to katastrofa, a ne super plata, ja u to ne verujem. I ja mislim da je to sve pogrešno. Ja mislim da jednostavno nema te brige za ljudi. Zato da pređem da govorim o budućnosti. Prvo da vam kažem jednu stvar koju treba da budete svesni. Mi smo većina u ovom gradu. Znači, nas ima više. Nas koji mislimo drugačije od onih koji trenutno vlast ima više. I nema te matematike. Nema tog broja koji će da upiše ljude iz Srbije, dođu da glasuju tog dana, koji će omogućiti da SNS, SPS i radikali imaju preko 50% u Beogradu. To ne može nikako da se desi. Znači, mislim, ja sam inženjer, matematika mi ide dobro, ali svi koji prate znaju, za 3 godine je porastao broj glasača 100.000 u Beogradu, kako je porastao, već to da ulazim, ali se smanjio broj onih koji glasaju za SNS i SPS za 60.000. Znači, ni to nije pomoglo. Znači, oni ne mogu nikako, evo ja vam potpisujem sad ovde, ne mogu da pređu 380.000 glasova u gradu Beogradu sa SPS-om. Ako izađe onaj procenat ljudi, onaj ljudi koji je glasao pre samo godinu dana, kad su isto izbori bili pokradeni, namešteni, ubačeni listići, sve se to vidi, ako izađe taj broj ljudi, oni će biti negde 41-42% zajedno sa SPS-om, ako SPS uopšte pređe cenzus, pošto je na granici cenzusa, jer niko živi, ne zna ni šta radi SPS danas, ni koja je to politika, o čemu se uopšte radi. Za njih glasaju neki ljudi koji su glasali mnogo dugo, pa glasaju i dalje, a kad pitate šta je vaša politika, vi ste stranka levo, smanjili ste plate, smanjili ste penzije, vi ste za liberalni kapitalizam, pa kako ste vi socijalisti, to ste fenomenalni socijalisti. Ali nema veze, kod nas sve može. Ali ne mogu preko 42%, znači 58% na ovoj drugoj strani. I najveća žal koja postoji u meni, jedino da ja kažem, pošto sam objektivan čovjek, kako će to sve završiti, to je što nismo išli svi zajedno. Mnogo smo se trudili, ovi ljudi, Saša, ja, vidim ja tu i Srbu i još neke ljude, mnogo smo radili na tome da idemo svi zajedno, pošto verujte mi, o svim ovim stvarima koje mi kao lista nudimo, ili obećavamo, kako mi kažu, ja kažem, garantujemo, mi svi mislimo isto u Beogradu. Nema nikoga s ove strane koji je protiv ove vlasti, koji nije za to da deca imaju besplatne udžbenike u školi. Nema nikoga ko nije za to. Nema nikoga ko nije za to da mi sutra, i za to nam treba 1,5% gradskog budžeta. Obratite pažnju koliko je to malo. Nema nikog za to koji nije da obdaništa koje već subvencionišemo budu skroz besplatna, to je 3% gradskog budžeta. Nema nikoga ko će reći, pa ne treba pomoći mladom bračnom paru koji pravi porodicu da ima neki krov nad glavom, pa daj da mu damo da ga stimulišemo sa 150 evra mesečno i kažu, koliko je to par. Ja kažem, godišnje 5 miliona evra ili 3%, ili ti nekde oko 1.800.000, 3% gradskog budžeta. Znači, vi to sve kad pogledate, pa onda kažemo, dobra je, pa onda ćemo pomogati penzionerima, oni kažu, podakle pare? 1,5% gradskog budžeta da 100.000 penzionera dobije još jednu penziju, 20.000 dinara. A ovima što je uzeto,
jer penzije ne mogu da se smanje. Plate mogu se smanje ako mora. Ja mislim da ne mora, ali penzija ne može, to ste vi odvajali neki budžet sa strane, pa vam se sad vraća, to je kao štenje. Znači što reče onaj penzioner Delić, pa to je kao da je došao uzme 15% stana, rekao mi daj mi 15% stana, to je isto, nema razlike. I ono što mi hoćemo da uradimo posebno, pošto ja ne verujem u sistem malih plata, ja to zaista ne verujem, mislim, ni u svojoj firmi nisam tako radio, ni u gradu, vaspitačice znaju kako se bore za njihove plate, izborili, da tražimo, kažu ljudi, dajte nam zdravstvo, dajte nam školstvo i dajte nam taj gradski MUP. Gradski MUP iz razloga bezbednosti, jer ovo što se recimo što učinilo je najstrašnije, ali to se već dešava po celom Beogradu. Dajte vi nama to, mi ćemo se bavimo time i mi ćemo povećati plate tim ljudima za 15%, toliko ima para u budžetu. To vam je 7% gradskog budžeta. Sve to što sam sabrao, zajedno sa vantelesnom oplodnjom, za koju sam ponosan što smo je napravili u Beogradu i dobili svu tu decu koja se rodila, je 16,1% gradskog budžeta. Pazite, manje od petine. Da, svako dete ima mesto u obdaništu, da budu besplatna obdaništa, da deci imaju besplatne udžbenike, da imamo školskog policajca u svakoj školi, zdravstvenog radnika ako se dete povredi, ne bože nešto mu se desi, da onda mladi bračni par dobiju 150 evra mesečno, da penzioneri dobiju pomoć i da zaposleni u ovim oblastima dobiju 15% veće plate. Sve to kad saberete, je samo 16% gradskog budžeta. Pazite o čemu mi danas ošte pričamo. I to je suština. I suština našeg programa je to. Vratimo se na priču opozicije. Znači, svi su za to u Beogradu koji nisu deo vlasti. Oni nisu za to jer su poništili pola tih stvari koje su postojale. Niko od nas nije da se proda PKB, recimo. Što da se proda kad možda hrani pola Srbije da se razvija dalje uz pravi menadžment. Niko nije za to. Čak i PKB ima 5000 hektara ovde, u Surčinu, koji su odvojeni, pita je Boga šta se tim radi. Znači, niko nije za to. Mi svi hoćemo da napravimo centar za prevenciju dečijeg vršnjačkog nasilja, pošto po podacima Ministarstva prosvete 44% dece izloženo tom. Mi koji smo stariji, mi ne znamo ni šta je to, to nije ni postao nekad u školama. To je sad deo svega što se dešava. Naravno, nema pomoći da se smanji nasilje ako se ne promeni vlast i način kako oni komuniciraju sa ljudima koji drugačije misle. Pa čekajte, gde mi živimo u zemlju koju je predsednik države, kaže smo mi izdajnici, neprijatelji, tajkuni, da smo jadnici, bednici, i sad to neka deca slušaju, čitaju po tim novinama te naslovne strane Informera, Alo, Telegrafa, ne znam šta sve tu ima, pitaj Boga. Ja to sad znam, pošto ih tuži svaki dan za nešto, pa da... Inače, ne bih znao to postoji, pošto me to što ne interesuje. Ali čekajte, ljudi. Mislim, naravno, ta deca to čitaju onda na svoj način, u svom uzrastu, to isto rade. Mislim, pogledajte kako ljudi kad se vozi, samo što ne potuku saobraćaju. Ljudi se tuku po ulicama, agresija na sve strane. E tu mi danas živimo. I da završim taj deo, žao mi je što se nismo spojili, jer da smo se spojili, mi bi ga oduvali. I još te nije bilo neophodno, jedan živog čovjeka da budem ja, kad nije za gradonačelnika. Rekao se, daj da nađemo nekog koga ćemo svi da prihvatimo, stanemo iza njega. Pa nisam se ja, sa Sašom to smo se prvi put dovolili kad smo pričali. Nije još te suština da mi sad budemo nekim funkcijama, nego da ovaj točak koji krenuo i melje i ide dole, da ga zustavimo i vratimo. Jer to je trenutno Srbija i Beograd. A za funkcije ćemo lako, mislim, pa i on imao funkciju, ja sam imao funkciju, ma super, daj samo mi to da promenim. Daj da promenim. I onda ja na konvenciji kažem, treba nam jedna vlada, bar na godinu dana, jer mi danas imamo podeljenu Srbiju, moramo biti svesni toga. I podeljen Beograd. Mi imamo neke ljude koji ne znaju šta rade, kad dođe Saša na štand ili neki naši aktivisti bez njega, bez mene, koji postave pet okolo, pa su neki naređaju, kao neki zid naprave tamo, ovaj mu se unosi u lice, svašta gori, teško se, pa to je na jedan sekund do, znate vi kako je teško da neko priđe na pola metra i viče ti nisi pomogao mom detetu, ti si ovakav, ti si onakav, a ti šta god da kažeš ušao si u priču već sa njim, a ako samo ćutiš i to je neprirodno. Znači, ovo lično fali da se svašta nešto desi na ovoj ulici. I imate podeljenu Srbiju. I zato sam ja, ali mi nema potrebe da molim, da tražim, pošto svi oko mene misle isto, da na to nikad ne odgovorimo na isti način. I mi nismo kao oni, mi to drugačije vidimo. Ali je Srbija podeljena i sutra će biti neophodno da dobijemo neku vladu koja će malo te ljude koje je danas Pink oblikovao, Happy, Vesti prve su gore nego na Pinku, misli šta se tamo objavljuje, svašta, RTS, koji nas ne pušta da priđemo toj televiziji. A ljudi moji,
I ovdje ima neki koji su bili u politici, neki koji nisu, ima koji nisu, je lakše, oni sad mogu da pričaju o prošlosti i drugačije. Nije bilo sjajno ono vreme, ali ono vreme u Dnevniku 2 RTS, vodi ga Nataša Jeremić, supruga Vuka Jeremić, inače šef narkomafije u Srbiji, ako neko nije znao, ali vodi ga Nataša Jeremić, a gost je Aleksandar Vučić, gost Dnevnika, pa mi ne možemo da priđemo do Žikine Šarenice, a kamoli do Dnevnika, ljudi. Kakav, ne bi ni išao u Žikinu Šarenicu, ovdje da mislim, nego dosta rekao samo metafore, a posle bude rekao Đilas, hoće u Žikinu Šarenicu, neću da imam Žikinu Šarenicu. Ali, mi ne možemo da priđemo, to su razli, znači, bilo je pritisaka na medije, ali postojala Olja Bećković na B92, postojala Danica Vučinić, pa se nazvao Matej, pobijem onom intervju, ali ona i dalje radila svoj posao i radio svoj posao. Postojala to ona Riha na RTS-u, postojala neki razni... Pa da, do Insajderu da ne govorim. Znači, to sve postojalo, sa toga nema niče više. Znači, nije bilo sjajno, nije bilo isto. E, u toj zemlji mi živimo i naš posao je da spajamo ljude. I da razumemo sve one koji danas glasaju za ovu listu Vučićevu zato što ih ubiše u pojam s tim medijima. Džav rade priča, možda pričamo koliko hoćemo, borimo se, odnos je 1 prema 50, 20, mislim, normalno negativnih, nema ništa o njima, o nama ima svašta. E, to je sistem u kome živi. E, sad sam ja teo da vam za ovaj početak samo da se vratim na to, da to mora ovdje da, kako što kaže, screen saver i tako dalje, da budem. Inače, sam ja čovjek koji kad je došao, ne samo Srbijan, kad me ne čuje, pošto ona prostor, kao neće ona čuti, kad je izmišljen internet, i onda sam ja naučio šta je to mail i bio sam neviđen srećan, ali kad treba onaj attachment da se prikači na mail, to je bila katastrofa. Onda sam ja zvao svoju suprugu, ja otkucam, ona dođe pa zakače. Kad se posvađam, ona čekam jedan dan. Jedan dan da neko zakači i tek sam posle dve godine uspio da savladam taj deo. Dakle, nisam pisao ETF, nego mašinstvo, Srbo, naravno, druga. A da vam ja malo pročitam neke podatke, pošto sam ja precizan, da shvatite koliko njih nije briga za ljude. Evo, danas sam, ja inače nemoj da pričam o tim stvari, ja mislim da gubim vreme pričajući o njima i da je bolje da pričam o tome šta ćemo uraditi i kako će biti bolje. Da samo gubim vreme, zato izbjegam i tog Vučića, tek ovog malog Vesića, njih ne pominjem u životu. Osim to kad podnesem tužbu. Imam 30-ak tužbi trenutno i bit će para za ovu decu po raznim ustanovama, koliko hoćete, bar neka korist od njih. I od Pitrovića, i od Vučićevića, od svih njih. Za sad vodi ovaj Informer u Berlju, on ima 8 ili 9 tužbi. Ali, boga mi, Alo i Telegraf mu dišu za vrat, tako da do kraja prvenstva vidjet ćemo kako će to završiti. Ali ja sam danas iznao jedan podatak koji piše u gradskom budžetu. 13 miliona i 200 hiljada dinara je grad Beograd odvojio iz svog budžeta da sredi toalete u zgradi Belog dvora gde sede Siniša Mali, Goran Vesić i gradska vlast. 110 hiljada evra za toalete tamo. Čekaj, ima nešto važnije u Beogradu, neka školica, neko obdanište, negde nešto drugo da se uradi ili je gospoda za vas najvažnije kako će ti vaši toaleti da izgledaju. Pošto ovdje ima neverovatnih stvari, da zaista mislite da 170 hiljada evra treba ove godine da se kupi nameštaj za gradsku upravu? Ili je možda moglo se preskoči ove godine da se ne kupuje nameštaj? Da zaista mislite da kontrola voznog parka u Beogradu treba isplatiti 200 hiljada evra godišnje? Kakav je to vozni park kad samo kontrola toliko košta? A imam za vas jedno nagradno pitanje. Ko mi odgovori na ovo pitanje, ne mogu svašta reći, vam uvek neko u nekom kvizu pogodi nemogući odgovor, ali ne mogu više da vas stavim na listu, lista je zatvorena, da to bude nagrada, smišćemo neku drugu. Ko zna šta je ovo? Moram da čitam, izvinjam se. Konsolidacija i unapređenje virtualnog okruženja i unapređenje sistema za menadžment krajnjih tačaka. Još jedno ću da pročitam. Dakle, pazite, budite pažljivi, vreme curi, nagrada je ogromna. Konsolidacija i unapređenje virtualnog okruženja i unapređenje sistema za menadžment krajnjih tačaka. Tačka. 460 hiljada evra. E, sad se već malo manje smete. Pa zato što je ovo strašno. 460 hiljada evra. A sistem za kontrolu prolaska i pristupa na svim spratovima objekata gradske uprave još 460 hiljada evra. Znači njima kad je najlakše ono izokruže 460 i samo to vrde. Ljudi, to je skoro milion evra. Za dve stvari koje su besmislene.
A mi s tim parama smo završili maltene ovaj vrtić ovdje. Znači, time, o tome mi pričamo danas. A to je sitno. A onda imate Jelku za skoro, ne znam. 83.000. E, izvinjam se, zaboravio sam konačan iznos. A onda imate da se spremaju rekonstrukcija Đorđa Vašingtona, cara Dušana i 27. marta sa 25 miliona evra, što je više nego košta ceo bulevar koji je duplo duži od svega toga. A onda imate spalionicu sa 50 miliona evra. Spalionica otpada za 50 miliona evra. Čovječ, rekao da nešto spaljujemo tamo. Ali to su ogromne pare. Koje, kad me pitaju, pa odakle pare za ove vaše stvari? Pa eto odatle. Nećemo sredimo toalete, ali ćemo da sredimo ovde 3-4 škole najmanje, da ih opravimo i da pomognemo da budu bolje. Znači svuda je tako. E, vidite, i sve te stvari koje oni radi, time ja da završim, pa da vi postavljate pitanje, da mi da odgovaramo. Ja vrlo često imam problem kako da odgovorim na te stvari. Jer oni se kose sa zdravim razumom. Znate, meni deluje nemoguće neko može da kupi takvu jelku. Meni to deluje neverovatno. Meni deluje neverovatno da neko došao u skadarliju i skinuo u kaldrmu koja je stara, ne znam, desetinama, stotinama godina i donao veštački kamen iz Grčke. Jer dan danas odbijam da poverujem da je tamo taj kamen veštački iz Grčke i sve mislim da ipak je to to. A nije. Stvarno nije, neko zamenio. Znači, ko je lud to da uradi? Ali isto, ko je lud da zaustavi obdanište koje smo sve spremili? Ko je lud da zaustavi izgradnju fiskulturne sale u Dobanovcima? Ja ne znam. Jedna spitana pitanja. Ali ima jedna stvar. Za ove 4 ili 6 godina koje su radili. Ali jednu mi dajte ozbiljnu stvar. Jednu sam. Evo ovde na vašoj opštini. Ima jedna stvar. Ovi ljudi napravili petlu na autoputu. Nije bitno što je počeo ovaj da radi bez jedne dozvole, legalizovali smo, ono je petlje. Jeste besmislo, ide autoput kroz Sučina, imate 25 km, ali je to. Ima jedna stvar, evo mi jedan dom zdravlja, neka škola, obdanište, uvedena kanalizacija, ovaj sistem ćemo prekopirati za pola Beograda, gasovo od svuda i tako dalje. Ali ima jedna stvar u ove 4 godine, ajde ne mora 6, ako je vlast 6 godina. Ili ima jedna stvar koja je napravljena? Ili ima neka nova škola? Ili ima nova škola? Kažite li ima, nema, jel si ti? Nema. Jel ima novo obdanište? Nema. Pa šta ima novo ovde? Nema. Nema ništa. Pa ništa se nije uradio, neverovatno. Pa njima zaista je fontana glavna stvar koju su napravili u Beogradu. I da završi se fontana. Prave tu spalionicu smeća. Mi se smejemo nekad, to su neverovatne stvari. Znači, bio projekat, dok smo mi bili tamo vlast, rekli ljudi, mora se srediti ta vinča, mora se srediti stvarno. I taj projekat da se spaljuje smeće, pravi se struja, dobijamo nešto za to, je bio projektovan na 179 miliona evra, ogromne pare. I ja s tim baš nisam žurio, čekao sam da od Evrope dobijem bar pola toga, takozvani free money, pošto oni daju za te ekološke stvari. Ovima se žurilo, pa nisu to je čekao, ja bih Boga mi čekao. Nek daju bar nešto, mislim, možda ovaj nešto nam daju, s vremena vreme. Oni kažu, povećali smo projekat na 333, zašto, niko nema pojma. I dođe Vesić i kaže, ali je za Beograđane džabe. Kako džabe? Pa sve daje investitor. A mi mu vraćamo samo tako što ćemo sljedećih 30 godina da mu dajemo po 50 miliona evra godišnje. To je 1,5 milijarda evra. Evo, nisam bio dobar za ova tačmenta, ali ta matematika mi je išla solidno. Pa kako je 1,5 milijarda evra manje od 179 miliona evra? Objasnite mi to, kritika. Koji to razred? A onda ovako ide dalje. Da bi opravdali 38 miliona evra fiksnih troškova te firme. Direktor ima platu 22 hiljade evra, a daktilograf ima najmanju platu 2 hiljade evra. Ja mislim da ima dosta kandidata koji bi se prijavilo za tih 2 hiljade evra. Čekaj, da ste brevi ljudi normalni. A onda kažu, e, nećemo samo struju, hoćemo da pravimo i toplu vodu, kao da imamo toplu vodu. Super, imamo samo faljam toplu vodu, pa treba ga napravimo opet mi 20 miliona. A čekaj, u isto vreme ste krenuli sa projektom da uzmete vodu iz Obrenovca. Da li je dobar? Nije, ne znam, nisam vidio feasibility studija, ali ta topla voda stiže iz Obrenovca. Šta će nam topla voda onda odavde još? To košta 50 miliona evra više što može toplu vodu da pravi. Šta radimo s tom toplom vodom toliko? Šta da napunimo ovu fontanu na slavi pa se kupamo tamo? Šta radimo? Šta će nam to? A to su pare koje možemo podignemo pola Beograda, ljude, pokrenemo ekonomiju. Znate li kad pravite jedno obdanište da tu ima posao 100 ljudi, pa onda firme koje
koje prodaju ciglu, prozore, vrata, one, pa svi dobiju plate, pa odu prodavnicu, pa kupe nešto, pa kad onda ima prodavac platu, a onaj koji proizvodi to što smo mi kupili, on ima platu, pa onda on dobije platu, pa on kupuje nešto, i tako ide, tako se sve pomera na bolje, a ne da stoji sve, a mi propadamo. E sad, nama je najveći problem 4. marta izlaznost, mislim, da se to razumemo. Mi se borimo da ubedimo ljudi da taj glas vredi, jer mnogi neće. Od toga da smo svi isti, ja mislim da nismo, to drugi treba da kažu. Od toga da nema pomp, da nema, ne vredi ništa. Ljudi, Bojana Lekić napisala tekst i rekla, ljudi su ginuli boreći se da dobiju pravo glasa. Revolucije su bile da bi dobili pravo glasa. Mi se rodimo sa tim u ovoj zemlji i nama to pravo glasa deluje, imamo ga. To je ogromno pravo i ogromna mogućnost da, što bi rekao Đuričko, fuš i zaokružiš i dobiješ promenu. Znači ja znam koliko je teško ovde, znam koliko je opasno ovde, jedno i drugo je najopasnije, najteže sigurno u Beogradu i u Surčinu danas, nema priče, ako je kriminal na svakom mestu, ogromno ovde je najgore. I ja od vas očekujem da koliko god možete, samo pokušajte ubedite ljude da izađu na te izbore i da glase. Ako izađe na izbore 900.000 ljudi, šanse da oni ostanu vlast su minimalne. Naravno, problem da će se ispreći cenzus, ali to već mi ne možemo da na taj deo da utičemo. Ali sasvim sigurno, ako ide 900.000 ljudi, oni će biti ozbiljna manjina u Beogradu. A mi ćemo biti ozbiljna većina. I onda smo taj točak, ako ga nismo na drugu stranu pokrenuli, bar smo ga zaustavili, on će krenuti sam na drugu stranu. Samo je suština da pokušamo da ubedimo ljude da tog dana izađu na izbore. Ništa drugo. Izokruže kao god hoće. Osnovno vlast, to se vada podrazumeva. Ako hoće vlast, neko ostanu kod kuće. Ali, da izađu i da glasaju. Ako oni glasaju, mi će dobiti jednu drugačiju gradsku vlast, a dobiti drugačiju vlast u Srbiji, a da će oni napokon postati zemlju koju se ljudi smeju, osim ako naši tribinima kad šete ulicom. Prva slika Srbije i Beograda je mnogo ljudi koji nemaju osmeh na licu, koji se ne smeju, kojima je teško, koji su zabrinuti nešto. Daj da vratimo taj osmeh, daj da ovaj grad je čudo od grada, šta je sve preživo i evo ga, i mi svi tu. Na svašta smo se navikli već ovde, mislim, realno nam teško nešto možda više, pošto smo svašta prošli. Daj samo malo nam treba, samo malo, znači jedan glas na 900.000, kažite svima, 450.000 glasova i jedan je pobeda na ovim izborima. Pa možda je baš vaš taj jedan. Možda je taj jedan koji fali baš vaš. Zato pozovite sve ljude, uvodite ih za ruku i vodite ih na izbore. Nema šta drugo. Hvala vam.